Ćao drugari, čao dragi moji, dragi moji, evo nas opet u kuhinji. Znači spremamo nešto dobro. Kao što sam rekao malo pre, potrudit ćemo se da danas, to jest nećemo da se potrudimo, nego sigurno znamo da ćemo da nađemo kvalitetnu zamenu za beli hleb. To što budemo tražili ili to što budemo hteli da dobijemo jeste hleb koji ima kvalitetni sastav i koji će da nam omogući da se osjećamo bolje, da nemamo nadutost u stomaku, da se ne gojimo tako lako i da jednostavno uživamo u njemu bez griže savesti. Danas sam pripremio recept koji će da nam omogući da unesemo dovoljnu količinu vitamina i minerala u naš organizam, kao i proteina i ugljenih hidrata. I sve to u vidu hleba, kvalitetno, ne belog, naravno. Hleb kao namirnica je danas dosta, kako se izrazim, hleb je danas jedan veliki zlikovac. I svi, kogod hoće da skida kilažu, prvo što radi jeste izbacuje hleb iz ishrane. Istina je da hleb do početka 60-ih, 70-ih uopšte nije bio tako štetan, jer je bio crn, jer je bio od integralnog brašna, organskog brašna, koji je u suštini jako dobra namirnica, puna vlakana i puna vitamina i minerala. To što su oljuštili to zrno, pšenice, ljudi su tako su pretvorili hleb u svog neprijatelja za svoj fizički izgled i u nekim slučajima, ekstremnim slučajima, po zdravlje. Znači, hleb nije toliko štetna namirnica po zdravlje, ali za našu fizičku liniju je i tekako loš. Tako da danas spremamo zamenu za beli hleb ili ti kvalitetan crni integralni hleb koji će u suštini da nam donese nešto dobro. Tako da, idemo. Sve što nam treba danas jeste vagica da merimo precizno sastojke. Treba će nam brašno, integralno brašno. Najbolje bi bilo kada bi imali provereno integralno brašno, to jest neindustrijski prerađivano brašno, jer ako je nešto pravilno industrijski za šire narodne mase, znači da je dosta puta prerađivano i da nije baš idealnog kvaliteta. Tako da ako možete da nađete domaće kod nekog proverenog proizvođača, izvolite, nemojte da se ustručavate. Ja sam našao svog proizvođača i sad ćemo mi da to koristimo. Idemo po ostale sastojke. Pored brašna, treba nam prašak za pecivo. Prašak. Prašak za pecivo. Treba nam so. Evo ga so. Treba nam tajni sastojak. Sastojak koji nam daje malo više proteina u hlebu. Skyr, islandski jogurt. Trebao sam juče da ga smažem celog, ali ostavio sam ga za ovu priliku. I šta nam još treba, Jedno veliko jaje, što ga koka daje. Nemamo veliko jaje, ali srednje jaje će da posluši. I to je to što nam treba. Znači brašno, prašak za pecivo, so, islandski jogurt i jedno jaje. Evo ovako, ja imam jedan mali pekač za hleb. I to je stvar koja mi je ono lifesaver. Evo gledajte. Dobio sam ga za venčanje od nekog iz porodice, nisam siguran i hvala mu do neba. Znači da nije njega, ja da sad bi se sigurno mučio rukama da umesi hleb. Ali smatram da nemaju svi ovaj pekača hleba, tako da moraju ručno. U suštini malo će da isprljaju ruke, da oblikuju hleb do duše kako oni žele i da ga ispeku u red. Ja za to imam ovu pečnicu. Tako da možemo da krenemo. Prvo ubacujemo suhe sastojke. Znači treba nam brašno. Op. Brašno, 250 grama. Jedna kašika. Grama gore, nima odnet. Tako je, ubacili smo
grama brašna, ubacit ćemo 12 grama praška za pecivo. Ubačeno, to je cela kesica, eto više ja kao merim, a to je u suštini cela kesica. 12 grama praška za pecivo, kašičica soli, ja ću ovim vrhom da ne bi prilio 100 kašičica da stavim. So, tako. I 250 grama Sky jogurta. E, tako ovdje ima. Mi zafalio malo skajer, to je islandski jogurt, ubacit ću grčkog low fat jogurta. Mislim da ima, ne mislim, nego siguran da i on ima dosta proteina, tu ima 110 grama. Eto. Ubacili smo izvor proteina i masti i još jedan izvor proteina i masti ide sad, a to je jaje. I to je to. Ko ima ovu pečnicu ne mora da se cima da mesi, ako nema mora će malo bruke da isprlje. Tako da neka zamesi. Ili mikserom, neko muti može mikser, što nije to baš toliko suvo. Može da iskoristi mikser. Stavimo ovo ovde. Kašičicu stepenu. Ok. Sklonimo ovde. I sad ćemo da pustimo da se to sprema. Ono što je jako bitno jeste da se ostavi da ostoji nakon što se umesi hleb nekih 15 minuta pre nego što se ubaci u pečnicu ili ti šporet. Potrebno je da se peče nekih 25 do 35 minuta. Zavisi od temperature. Sad ćemo to ovdje lepo da namestimo. Ovako, ja sam pustio da mašina radi za mene, a vi ako nemate mašinu možete ručno, pa kad bude bilo vreme, izvucite. Vidimo se kada hleb bude gotov. I evo nas, hleb je gotov, doduše malo više je prošlo od 25 minuta, doduše otišli smo malo. Žena moja, ja i moje dete do restorana, da se družimo, da pričamo, da sabiram utiske. I tako da je hleb ovdje čučan. Ovdje je dobra stvar što ti se ono ukucaš i ono kad je gotovo isključi se samo i ne možeš da razmišljaš da li si upalio rernu ili nisi. Tako da je ovaj pekač vrhunska stvar. E sad ćemo da vidimo šta smo mi to uradili, kakav smo mi to hleb napravili. Op. On je bio top. Op. Ruči, ne može na gole ruke. Mora da se uzme krp. Evo ga. I evo ga. Hlapče. Imamo ovdje malo. Isto to ćemo postaviti. Evo, bacite pogled, to je jedan mali hlepčić. Nepravilnog nekog obroka za 5 porcija. Sad ćemo da ga isečemo, da probamo. Baš me živo zanima kakav je. Jeli Čedi, šta ti misliš kakav je hlapčić? Znači, unutra je... Op, ovako ćemo da vidimo. Odlično. Miran, a? Topina. Ozbiljan hlap. Tako da, dragi moji, dragi boje, spremili smo izvrsnu zamenu za beli hleb, koja nas ne goji, koja će da nam da bolji, koja će da nam pruži kvalitetniju mišićnu masu, kvalitetniju energiju ćemo da obezbedimo telu, nećemo da imamo problema sa varanjem i što najbitnije, ne izbacujemo hleb iz upotrebe. Recept znate, primenite ga, ako niste, obavite.
obavezno, na kraju sad, subscribeujte se, kliknite mi like, udarite mi pitanje u komentaru i pišite mi ukoliko želite još neki recept i još neki klip da napravim na temu koja vas muči i to je to. Pa, vidimo se, pozdrav!